kakve su ti to fleke na monitoru, kakve su ti to tačke na monitoru, pitanje koje se svemena na vreme pojavljaju u mojim klipovima, naročito gde je prikazan isti. Spominjao sam to inače i u prethodnim klipovima, da su se iznenada pojavile prvo jedna, zatim dve, a sada preko 7 fleka i za sada nepoznatog razloga na istom monitoru. Za one koji ne znaju, ja sam ovaj monitor kupio negde septembra ili oktobra 2018. godine i fleke su se pojavile nepunih godinu dana kasnije. Iako je ovaj monitor zvanično još uvek u garanciji, ali nije realno uopšte da ga sada prebacujem u Mađarsku, pošto je tamo kupljen, jednostavno ne mogu ostati bez monitora, tako da sam nekako navikao na iste te dve fleke. Međutim, sada je taj problem da se pojavljaju se više i više fleka. Ja monitor inače koristim za videomontažu, za Photoshop i moram priznati, u zadnje vreme me nervira već, znači jednostavno smeta mi, iritira me. Tako da sam odlučio da u današnjem klipu otvorim isti ovaj monitor, iako to baš ne volim da radim. Dakle, ja sam takav da ne volim da popravim stvari koje ja lično koristim, ali eto, sada sam primoran da to moram da uradim. Tako da u današnjem klipu zvanično ćemo otvoriti ovaj moj Philipsov monitor, ovo 42,5 inča, 43 inča, 4K monitor, i da vidimo šta se tu zapravo desilo. Neki su komentarisali da su se difuzori odlepili, neki su komentarisali da su se LED trake odlepile iza panela, pošto verujem da je panel ispravan. Kako sam došao do zaključka? Jednostavno, položio sam monitor i ustanovio sam da su tada neke fleke nestale, što znači vjerojatno da su difuzori onda legli na mesto ili LED traka, vidjet ćemo sve u svemu kada budemo otvorili. To ću vam inače kasnije demonstrirati. Tako da eto, u današnjem klipu, eto, zvanično ćemo otvoriti prvi put ovaj moj Philipsov monitor i ko zna, možda uspemo da popravimo. Pre svega, zašto sam ovoliko dugo ovo odlagao i odlačio, jednostavno veliki jako panel i desilo mi se čak jednom, meni i mom drugaru, da smo popravili jedan LED TV od 32 inča i slučajno smo polomili panel. Dakle, to je jako osjetljiva stavka na televizoru, monitoru, gde god, ukoliko se ne vrati pažljivo, stegne šap, može da pukne i ode sve, dođe volo, što bi rekli. Tako da eto, usudio sam se ovako nešto da uradim i sve u svemu, kako ja ono kažem, ko zna šta će se sve desiti u nastavku ovog videa. Ovo je za mene nešto novo, pa eto, možda nekom od vas isto ovo bude pomoglo, nevezano možda za monitor, možda za TV. Tako da, bacimo se na otvaranje. A između ostalog, želim da vam skrenem pažnju na jedan website, scdkey.com. Da, njega sam već više puta do sad promovisao, registrujte se brzo, lako i jednostavno, na ovom sajtu inače možete preuzeti igrice, operativne sisteme i raznorazne programe po veoma povoljnim cenama. Sve što treba da uradite je da se registrujete, da kliknete na određenu igricu, operativni sistem ili program koji vam treba, iskoristite promotivni kod koji je VE8, imat ćete mali popust. Koji nije nešto, ali svaki popust dobro dođe. Dakle, Windows umjesto $16, platit ćete konkretno $13. Platite PayPalom, Master karticom, Visa karticom. Odmah pri kupovini na vašem nalogu pojavit će se ključ za igricu, operativni sistem ili program i jednostavno sakupljajte poene i očekivat će vas još raznorazni pokloni. Na primjer, fleka koja je bila odmah ovdje iznad je za sada nestala. Kada malo udarim sa strane, nestaju i ove ostale. Najbolje se može vidjeti na ovom ovdje gore primjeru. Znači, kada položim monitor, fleka nestane. Kada ga uspravim, fleka se vrati. Evo nas u sobi za popravke. Ovdje ću rasklopiti ovaj monitor, s tim da ću staviti neki peškir ili ćebe na ovaj sto, pošto ću ga jel položiti kako ne bi eventualno oštetio panel, ekran, ivice ili nešto slično. Otprilike imam da odvaram nekih 20 šrafova, šrafovi su inače različiti, tako da to uvek savjetujem da obratite pažnju dakle ste koji šraf skinuli, kao kasnije ne bi imali problema što se tiče vraćanja. Pre svega odvrnut ću ove nogare, čisto da mi ne smetaju. Situacija što se tiče zadnjeg poklopca jeste da otkačimo dva provodnika, džojstik i prekidač za uključivanje.
Koliko vidim, imat ćemo baš dosta posla, puno je metalnih delova, puno je šrafova, kako bismo uopšte došli do LED traka, odnosno dioda koja su iza ovog lima, jel da? Tako da će biti, boga mi, svašta nešto tu da se odvrne. Pre svega, koliko vidim, treba ram odvrnuti okolo, koji se drži na jedno desetak, petnestak šrafova ponovo. Zvučnici će sigurno smetati, tako da ću njih da eliminišem odmah. I također svu ovu metalnu konstrukciju ću da poskidam, jer koliko vidim smetat će mi. Također obeležit ću koja je leva i desna. Sljedeća stvar, šta je ovdje jako bitno, znači flat kablove nikako ne smemo oštetiti, jer automatski smo upropastili monitor, tako da ću ja pažljivo pre svega da odlepim ovu štampanu ploču, odvojit ću ove druge flat kablove sa kojima je povezana druga štampana ploča, jer suština priče je da moramo panel odvojiti, tačnije izvaditi ga kako bismo došli do dioda. Tako da ću pažljivo sve ovo da odlepim i posle toga da odvrnemo ramu. Još jedan mali problem koji imamo jeste da je i ova ploča zalepljena, tako da ću pažljivo pokušati da je odlepim. Sada preostaje još ove šrafice sa strane da povadimo. Iskreno, jako me je strah zbog panela, da slučajno ne oštetim. Samo da je lepljeno to pomalo. Difuzori nisu bili skroz odlepljeni, sada su se odlepili dok sam ja skidao ovu plastiku dole. E sada, kako ću ja ovo da zalepim nazad? Evo i ovaj se isto odlepio. Svaki jedan morat ću da proverim, evo i ovaj. Znači, kakav je to kvalitet, ja zaista ne mogu da razumem. E, za takvu jednu marku kao što je Philips, ovako nešto da se dogodi. Čak na Voxovim televizorima i na Vivax se nije ovako nešto dešavalo. Jedno 10 sam sigurno već odlepio od osa. Kako ću ovo da zalepim? Kao što možete vidjeti, u ruci imam specijalni UV lepak. Znači, s jedne strane UV lampa, dok je ovaj ovdje tubici lepak. Sličan princip kao, recimo, ovi SLA 3D štampači, znači na tom fazonu, s tim da je tečnost u boji ovaj, jel, bezbojan, hajde da kažemo tako da UV lampa osuši taj lepak, ne znam tačno na kom principu to radi, nisam toliko zalazio u to. Navodno, kako piše, za 5 sekundi bi trebalo da se taj lepak očvrsne, tako da ću svaki jedan ovaj difuzor na istom principu vratiti na mesto. Ljudi, ovo radi. Bez ikakvih problema, lepak je uhvatio. To poprilično čvrsto. Tako da lepimo sve na istom principu natrag. Ovi difuzori koji su otpali sam sve zalepio, međutim, otpadaju novi, znači bukvalno ispada svaki jedan doće da otpadne. Evo ga. I ovo isto. Pa da ne bude da vratim sve na mesto i kasnije da moram ponovo da skidam, tako da ću svaki jedan prekontrolisati. Biće još jedno 15 da se zalepi. Konačno posljednji, nadam se. Znači, vama lako je koristiti ovaj UV lepak, znači samo nanesem 3 kapljice, vratim difuzor i prislonim UV lampu, navodno piše 5 sekundi, mada ja je držim 10 sekundi. Što se tiče lepljenja difuzora, to bi trebalo da je to. Svaki jedan sam proverio, ja se nadam da se neće odlepiti. 90% se odlepilo, onih 10% možda hoće, možda neće. Ne bih volao ponovno da ga rasklapam iskreno, tako da ćemo sada sve da vratimo pažljivo na svoje mesto.
naravno sad ovaj najteži deo. Vraćanje panela. Ne dišemo. Sada može i plastični ram da dođe. Vodimo računa da je ekran, odnosno panel, na mestu. Znači to sve mora fino da legne, ništa ne sme na silu, ni slučajno. Ove šrafove nema potrebe uopšte jako da stegnemo, znači tek ono da uhvati samo. Naravno sada kako sam skidao, tako i vraćam korak po korak sve komponente na svoje mesto. Ove nosače možda čak i nisam morao da skidam dole, ali šta znam, smetali bi mi. I preostaju još zvučnici da se vrate. Može da se vrati i glavni poklopac. Sviđa mi se ovo kako su napravili, ko da su znali da ću ga otvarati. I preostaje još nogare da vratimo. Pa ljudi moji, sada preostaje da namontiram ovaj monitor natrag i da vidimo šta smo uradili. Trenutak istine je tu. Kao novo. Kao novo. Već to kad dođe do nekih izmena kod mene bude i malo čudno, tako i sada s ovim monitorom, ali u pozitivnom smislu, znači zadovoljan sam, eto kako sam rešio. Priznajem, bilo je malo povuci potegni kada sam skidao onaj panel, da to je svega 2 mm, ne znam nija koliko je debljine to staklo, i znači jedna greška puče panel, može ceo monitor da se baci, logično. Jedno vreme sam čak bio u fazonu da kupim 2.27 inča, nije isključeno da to neću uraditi, 144 Hz, ali za sada ne, znači ja sam zadovoljan s ovim monitorom, znači on meni odlično radi posao, naročito zato što je velik. Filmove i ne gledam toliko njega, nego više kada editujem 4K video ili nešto u Photoshopu kada radim neke fotografije, ovo ono, ništa specijalno, ali za video montažu i tekako mi služi odlično. E sada dolazimo do onog pitanja zašto se to desilo, zašto su se ti difuzori odlepili. Ja iskreno nemam neki poseban odgovor na to pitanje, jednostavno smatram da je loš kvalitet. Znači nema šta, vidjeli ste da sam bukvalno prstom svaki jedan skinuo. Posle nepune godinu dana se to inače već desilo. Ne kažem, monitor radi, znači računar uključim kada ustanem, radi do uveče. S tim da ne radi non stop, posle 20 minuta se on isključi, jel, ekran. Tako da ko zna, to smatram da je loš kvalitet. Na LG-evim monitorima koji sam imao prethodno nije se to nikada desilo, iako sam ih imao dosta duže nego ovaj Philips. Ali važno da smo rešili ovaj problem. Naravno, vi napišite u komentarima da li ste radili ovako nešto. Nadam se eto da će nekome pomoći ovaj video ukoliko ima ovaj problem. Ne mora da znači da je to problem, ali eto, može da bude. Znači sa tim UV lepkom može odlično da se zalepi, znači za svega nekoliko sekundi rešen problem. S tim da se ovdje 90% difuzora odlepilo, tako da bilo je bogami posao da se sve to zalepi nazad. I eto, u suštini to je bilo to što tiče popravke ovog mog monitora. Nadam se eto da se neće u skorije vreme ponovno to desiti, jer baš mi nije bilo svejedno dok sam otvarao. I mi se vidimo u nekima narednih popravki, recenzija, vlogova, šta god. Veliki pozdrav i sve najbolje.